Veliki pozdrav svima. Evo jedan video o lepoti. Ko od nama definiše pojam lepote i da li je to individualna stvar ili može da se generalizuje? Na ovaj video inspirisala me zapravo jedna putnica indijskog porekla i kada sam je videla, prvo sam pomislila, bože, ova žena sigurno ima nekih 20 kg viška. Čini mi se da je taj višak i veći, ali ajde, neka bude da je samo 20 kg. Pa sam se onda setila da u stvari to nije tako redak slučaj kada su u pitanju pripadnice indijske nacionalnosti. I onda sam ovako razmislila. Što se tiče Evrope i Amerike, prodaje se te neki trend da žene treba da budu anoreksične. Ne znam iz kog razloga i kome se to dopada, ali se potencira da žene moraju da budu mršave. Neki kažu da je to posledica gej populacije koja upravlja modnom industrijom i da svi ti muškarci, kako vole muškarce, uopšte ne žele da žene imaju bilo kakve obline i budu ženstvene, već budu kao dečačići bez grudi, bez struka, bez bokova i zadnjice. S druge strane, eto, imamo Aziju, gde ćete uglavnom azijatkinje naći kao sićušne, isto mršave, ali one su takve građom. One imaju uska ramena, pitanje je da li imaju struk, uglavnom nemaju zadnjicu. Indijski subkontinent je opet treća priča, gde eto, imamo žene koje imaju prekomernu težinu i to veliki broj njih. Naravno da i među njima, u njihovoj populaciji, postoje devojke koje su mršave, ali ono što je karakteristično za sve njih, ajde opet ne mogu da generalizujem, da kažemo 95% njih, je da imaju stomak. I pretpostavljam da je taj stomak u stvari posledica pirinča koji oni jedu za doručak, ručak i večeru, verovali ili ne. Pa onda se pitam ko u stvari definiše pojam lepote. Šta je lepota? I ko je u stvari ta merodavna osoba koja može nekome da sudi šta je lepo, a šta nije? Ja iskreno mislim da lepota kao nešto generalno ne postoji. Pitanje je samo šta se najviše propagira i kom delu sveta u stvari mi pripadamo. Kao što već rekoh, u Evropi se propagiraju anoreksične devojke, devojke bez obline i to mislim da je zato što je centar modne industrije zapravo u Evropi. S druge strane, eto, Indijci vole tako malo punije žene, kao i Arapi. Recimo, i Arapkinje su dosta gabaritne, što ja volim da kažem. I očigledno je da nešto drugo definiše njihovu lepotu, tako da još nisam razgovarala sa njihovim muškarcima na tu temu, mogla bih i to, ali sam shvatila da u stvari ono što definiše nečiju lepotu jeste očigledno harizma, ta neka unutrašnja lepota, duh, obrazovanje možda, svestranost, teme za razgovor. Jer, ok, niko od nas nije savršen daleko od toga i svi težimo, da kažem, ka nekoj savršenosti, ali nikada ne možemo da dostignemo tu univerzalnu savršenost zato što ona realno ni ne postoji. Evo, jedan momak može voleti visoke devojke, drugi može voleti niske, jedan može voleti punačkije, drugi može voleti premršave, treći može voleti plave, četvrti crne, peti smeđe i slično. Znači, čim postoje varijacije među ljudima, očigledno je da postoje i varijacije među ukusima. Ono što se propagira je u stvari ono što se uzima kao univerzalni ukus, s tim što mislim da to zapravo i ne postoji. Pitajte svoje partnere šta im se najviše dopada kod vas. Da li je to vaš six pack ili naprotiv vaš stomačić? Jedna moja drugarica što kaže ja ne volim muškarce sa six packom. Ja kažem kako može da ne voliš? Mislim, ok, ne mora da bude must, ali lepo je. Ona kaže ne, ja volim kad moj vule ima stomačić. Tako da eto, postoji devojke koje ne vole muškarce sa six packom i evo odmah i dokaz tome da žene u stvari ne obraćaju toliko pažnju. Pričamo o onim normalnim ženama koje nemaju komplekse i koje u stvari u svojim muškarcima pronalaze nešto više sem samog fizičkog izgleda. Pišite mi svoje iskustva i svoje viđenje lepote. Puno pozdrava od nenašminkane i čupave Hristi.